Dobri ljudi, zdravo, živo. Evo, zima samo što nije počela. Veliki božićni post uveliko traje. Danas imamo izvanrednog gosta koji će vam dati pregršt zanimljivih saveta, mnogo značajnih informacija. I nismo se mi toliko dugo dogovarali koliko sam i očekivao, da budem iskren, pošto naša gošća ima mnogo obaveza, mnogo posla, a s druge strane i bira baš, ne dolazi svakome u goste, tako da je ovo veliko priznanje za emisiju Zdravlje svakom dobro i moram priznati privilegije. Sa nama je Olivera Rosić. Olivera, zdravo, živo, dobro došla. Hvala puno, Višeslave. Već godinama unazad ja razmišljam o presnoj hrani, ali nisam postao vegan. Bio je jedan period, doduše još pre nekih 15 godina, kada više od godinu dana, skoro dve godine, nisam jeo ni meso, ni mleko, jaja. To je bio neki prvi period kao čišćenje organizma i ulaska u taj svet. Poslednjih godina, 4-5 godina, intenzivno razmišljam o tome, ali prosto ne želim da to bude na silu urađeno. Zato me zanima, da li si ti bila... Zvuči surovo, ali je tako, mesožder pre nego što si postala vegan. Da li ti je meso bilo važno u ishrani ili onako usputno? Da, ja sam bila othranjena na jednoj tradicionalnoj, da kažem, našoj domaćoj kuhinji. Pritom ja vučem poreklo iz Vojvodine, a ti znaš da su uticaji na vojvođansku kuhinju iz Mađarske velike, da se puno mesa troši, kuva, da se prave paprikaši, da se, znači, sve to ima jednu, da kažem, potporu sa mesnom hranom, koja u suštini nije dobra za nas. Tako da iz jednog takvog, znači, porodičnog okruženja, gde su i moja majka i moja baka, koja je baš iz Bačke i bila je sjajna domaćica, koje su pripremale sve to tako, ja nikada nisam ni pokazivala neko veliko interesovanje za pripremu hrane, sve dok nisam odlučila da postanem vegan iz etičkih razloga. I tog trenutka mi je sve to negde i došlo, jedna velika inspiracija kako da pripremam hranu koja je veganska, dakle etički ispravna, slavi život, a u isto vreme ta hrana treba da bude i ukusna, jer prosto normalno je za svakog zdravog čoveka da želi da jede ukusno, da želi da jede obilno i da uživa u hrani. Tu nema ničeg pogrešnog. Vrlo bi je to loše smatrati za pogrešno. To je sve u redu. I tekako, ima jedna mala knjižica koja se zove Joga ishrane, izuzetna, gde je upravo to sad što si ti rekla apostrofira taj bugarski mislilac koji kaže, nažalost, 90 i neki procenat, 99 verovatno dana, mi smo izvan sebe. Prosto mozak ne miruje, misli nam lete stalno. Ono kad možemo da budemo potpuno sa sobom posvećeni sebi, to je za obrokom. Zbog toga se u manastirima ćuti, zbog toga se, kad je obrok, u bilo kom manastiru apsolutno ne priča, negde se čak čita nešto iz psaltira ili iz neke druge svete knjige, ali hrana, i on objašnjava to vrlo, vrlo slikovito, da bismo je primili, da bi nam prijela, treba da je se posvetimo, odnosno treba da smo zahvalni tvorcu za to što nam daje. Jer inače dobijamo samo taj, da tako kažem, grubi sastav hrane, to što ona ponudi, ali onu esenciju ne dobijamo. Ona ne zakači se u organizmu, ono što je u suštini životno i što je najvažnije. Jer je to u mikrokosmosu za koji mora da budemo spremni i otvoreni mentalno i psihično. Tako je. Ja sam takođe vrlo zahvalna tvorcu i dok spremam hranu. Jer pogledaj svu ovu lepotu. U suštini nam je sva ta lepota data da je koristimo. Znači, svo to bogatstvo plodova, semenki, divne hrane nam je dato na korišćenje, a u većini slučajeva, negde čak u 99% slučajeva, mi biramo da ne koristimo svo to bogatstvo, nego biramo nešto drugo što uopšte sa sobom ne nosi ni život, ni ljubav, ni radost postojanja. Mi biramo da jedemo nešto što je mrtvo i što nosi jednu sasvim drugačiju energiju od one energije koju si ti sada opisao. E, to je istina. Pričali smo o špici uvodnoj, gde između ostalog ima
fotografija Hleb i mast, na kome su generacije odrasle, i ima slanina čak. Rekao sam da, ali to je, stavio sam namerno slaninu, to je ona starinska domaća slanina. Zašto? Nije nam cilj da bilo kome bilo šta namećemo i propagiramo ovaj ili onaj pravac u ishrani kao jedini ispravan. Ne. Ali korekcijom, samo blagom korekcijom, mnogo toga možemo da popravimo. Ovde je bilo u ovoj emisiji profesorka, doktorka Larisa Fotina, koja je pričala, ne postoji univerzalna ishrana koja je dobra za sve. Apsurdno bi bilo ljudima, plemenima koja su u Sibiru, na dalekom istoku, severoistoku, govoriti o presnoj sirovoj hrani, bi to bilo samoubilački, jer bi oni umrli. Oni jedu meso, isključivo na mesu žive i žive dugo. Kao što ona kaže, kada biste ovde jeli meso svakoga dana kako oni tamo jedu, vi biste isto tako umrli vrlo brzo. Jer oni tamo u onom ledu i snegu koji traje 12 meseci godišnje prosto drugačije ne mogu. Ne mogu teoretski da to primene. Znači, prosto treba naći meru, treba naći svoj put i u principu ono što sam rekao, blaga korekcija za ovo naše podneblje bi mnogo pomogla. Meni je, kada govorimo o ishrani mesom, etički taj je moment sada jedini problem. Meni meso prija, ali zaista pomisao, ne sjetim se uvek, ali kad se setim, a sve češće, da je neko život svoj dao, neko biće, mada to nije neophodno, to mi smeta. Jeste, etički moment je upravo ono što je za mene najvažnije i to je moja glavna inspiracija, znači sve što ja stvaram i sva ova lepa hrana koju ja kreiram, nastala je upravo iz ljubavi prema životinjama. Jer sam ja veliki protivnik ubijanja živih stvorova, mučenja živih svesnih bića, jer mi to prosto ne moramo da radimo. Dakle, samo pomislimo na to da Tesla nije bez veze bio vegetarijanac. On je vrlo dobro znao šta su energije, iako ih ne vidimo. Dakle, kada odlučimo da napravimo takvu promenu u svom životu, mi smo doneli odluku pre svega da izađemo, da napravimo iskorak iz te energije smrti. Mi ne moramo da boravimo u toj energiji. Ne moramo da boravimo ni jednim segmentom svoga bića, pa ne moramo da boravimo ni u tom segmentu ishrane koji je, priznaćeš, i najvažniji. Jer negde to je ono što nas najviše odvaja od tog nekog drugačijeg puta. A upravo ono što nas još više odvaja, to je što smo mi u ovom nekom potrošačkom sistemu društva, koji je ovde već ušao u svoju završnicu, upravo programirani da ne razmišljamo puno o tome šta kupujemo, šta trošimo i što je još važnije, šta nudimo sopstvenoj deci. Tačno. Ne razmišljamo šta kupujemo, hrana je sve manje korisna. Nažalost, industrijski prerađena, pripremljena hrana je sve manje korisna, sve više ima argumenata da bismo trebali da je izbjegavamo. Za to mišljenje i za taj stav da bi trebalo izbjegavati što je više moguće. Ne može se danas živeti van sveta, prosto je nemoguće sve spremati kod kuće, ali zaista treba tražiti meru. To je ono što nam je valjda jedan od mota ove emisije, spoznati meru, to su stari Latini govorili. Dakle, prevencija, to je ono što gospodin Radoslav Matić govori stalno, prevencija je ishrana, prevencija je bavljanje fizičkim aktivnostima, odnosno pokretanje organizma, i prevencija je ubacivanje suplemena, to ishrana ili hrana je sve siromašnija. I sa tim, ti si svesna toga svakako, da je jedna jabuka od pre 100 godina neuporediva sa jabukom danas, da jednu jabuku od pre 100 godina danas menja 20, ako ne i više. Čak neka istraživanja pokazuju mnogo više. Ja sam toga potpuno svesna. Znaš, ja sam Beograđanka i već, pa negde, čak i više od 10 godina ja živim na selu. Preselila sam se, da, u Srem, u jedno lepo sremsko selo, Čortanovce. I svedok sam toga da jako puno organskog voća propada. Znači, ogromne količine organskog voća, plodova propadaju. Jedan se komšija doselio blizu mene i onda on tako krene sa korpicom u lov po selu.
i donese svega, donese voća, donese samoniklog bilja. Dakle, hrana, zdrava hrana je svuda oko nas. I mi propuštamo da ta upravo zdrava hrana propada i nestaje, a u isto vreme se žalimo kako je sve prskano i kako ne može da se nađe. Ne, mi živimo okruženi Božijim darovima koje jednostavno ne želimo da prikupimo. Kod nas ne postoji tradicija pijenja čaja, nažalost. Pije se drugi napitak. Čaj se pije ili kad je čovjek bolestan ili u zimskim mesecima, znači od kraja jeseni pa do početka proleća, ako se nategne 6 meseci. Doduše, Makval sada pravi svoje čajeve, tako da možemo da ih kupimo ovde po ceni koja je normalna i prilagođena, ali isti taj kvalitet, istu tu biljku, samo mnogo skuplje, kupuje onaj ko kupuje ili voli uvozno. Tako da prosto nismo svesni koliko bogatstvo i koliko blago imamo u Srbiji. Pa to je sve jako, to sve što govoriš, to je sve upravo strašno zašto mi to činimo. I ja nemam pravo objašnjenje, a skloni smo u isto vreme, kažem, da jadikujemo. Da i kukamo, da. Da kukamo i da kažemo kako je sve zagađeno. A upravo nije. Dakle, i Malina, ja sam radila i dosta toga i na internetu za, znači u Srbiji raste, ako nisi znao, i lekovita crna malina, koja se smatra izuzetnim antioksidantom i pravim lekovitim sredstvom i za najteže bolesti. Dakle, ona takođe raste u Srbiji. Da ne govorimo o čitavom jednom bogatstvu samoniklog bilja, o čitavom bogatstvu, dakle, voća, povrća. Vojvodina je prebogata organskim gazdinstvima koje proizvode ukusno, preukusno povrće, žitarice, voće, koje mi uopšte ne koristimo. Ja se trudim uvek kada kreiram ova jela da ona budu napravljena upravo od domaćih sastojaka, jer glavna zamerka upravo i za posnu i za tu vegansku hranu, hajde da kažemo da je veganska hrana jedan malo izraz koji je uvezen, pa je rogobatan i onda nam tu negde smeta. Malo žulja, zato što podsjeća na neku uvezenu zapadnu tradiciju i onda kaže, da, zašto bi mi Srbi sad morali da te neke zapadne novotarije negde u svoj život, jel? Nada, bi bilo lepo da tu novotariju nekako prihvatimo što više, jer Noć veštica se tako forzira, potpuno apsurdna i besmislena, u stvari nije ni apsurdna ni besmislena, vrlo negativna i destruktivna. Da, vrlo su to sve negativne i destruktivne stvari, a pritom se tako maskiraju upravo naša stara srpska tradicija. Dakle, mi, srpska etno kuhinja poznaje posnu hranu. I postna hrana je fenomenalna i ukusna. Evo, post, to sam rekao na početku, upravo božićni post je u toku, sve do Božića, znači još nekoliko nedelja. Jeste, božićni post je u toku i to je idealna prilika da isprobamo postnu srpsku hranu, koja je upravo i veganska. Riba kao takva čak i ne uklapa se u tu postnu hranu, iako smo mi skloni da forsiramo ribu, ali riba nije postna hrana. I ono što ja predlažem, to je da pokušamo da uvedemo neke novine i da probamo nešto novo da uvedemo u svoju kuhinju, u svoju postnu hranu, a da to ne bude riba. Čak u starih Srba se ni za Svetog Nikolu nije pripremao šaran. Postoji priča zašto se to radilo. Zašto se nije radilo. Zašto se nije radilo. Čak se smatralo da je to negde zabranjeno da se radi, jer je šaran u srpskoj mitologiji bio vrlo poštovan. Čak i on nekada može da poraste i u mitsko biće zmaja. Znači, šaran nije bio na stolu. Ali zamisli sada tog apsurda da Sveti Nikola, koji je najviše zastupljen u Srba, najveći zaštitnik, odnosno zaštitnik najvećeg broja srpskih porodica, koji je u sred velikog, jednog od dva najveća posta, sred velikog božićnog posta, da se za Svetog Nikolu kolju prasići, i to na veliko,
Pri tome se, kao pozivajući na srpsku tradiciju, a time se direktno negira sve što je u vekovima u srpskoj tradiciji i, boga mi, ne vekovima, nego i malo više. Jeste, time se direktno negira sve ono što je u srpskoj tradiciji i ovaj praznik prosto mu se umanjuje značaj i radi se nešto što je pogrešno. Radi se nešto što je direktno pogrešno. Znači, Sveti Nikola treba da se proslavlja posno, onako kako je i red. Zaista postoji toliki veliki izbor jela. Dakle, presna hrana je samo jedan segment veganske te hrane. Hajde da je nazovem ispravno posne hrane. Jer je to negde bliže i našem govoru i srpskom jeziku i tome kako mi treba u krajnjoj liniji i da se izražavamo. Dakle, posna hrana nudi bezbroj ukusnih, preukusnih jela koje sve nose jedan blagoslov posta. Kakav i sam post nosi blagoslov. Znači, hajde da razumemo da za Srbe post i pristupanje časnom postu nosi velike blagoslove. Znači, treba da se radujemo hrani. A da bi se radovali hrani, treba ispravno da razumemo kakve sve dobrobiti i kakve sve lepote i ukusnu hranu i u čemu sve možemo uživati tokom posta. Evo, ti si napisala ovaj kuvar 100% posno, presno gurmanski, 122 recepta, fantastično je urađen zato što je kao notna sveska. Dakle, može domaćita da uzme onaj stalak za note, da ga stavi i kao muzičar u filharmoniji lepo ovako okreće i stvara remek dela, ne muzička, nego gurmanska, prateći ove tvoje redove i tvoje recepte i savete. Ogromno, ogromno bogatstvo, kako si rekla, u ovom kuvaru. Post traje nekih 2 meseca, ako bismo pratili ovo, moglo bi pola godine bez problema da se okrene. Svakako. I ovo je samo ono što je zanimljivo, ovo je samo presna hrana. A zamisli tek šta još možemo da uradimo i sa kuvanom hranom. Da, da. I upravo zbog toga ja sam sada pristupila i kreiranju druge knjige u kojoj će biti, znači, kombinovano i presno i kuvano. Mhm. A tako da i oni koji ne žele da se hrane samo presnom hranom mogu za sebe da pronađu nešto što će ih, dakle, što će im pomoći da jedu ukusno i zdravo. Zašto je presna hrana toliko, da kažem, malo problem u zimskim mesecima koji su sada pred nama? Zbog toga što presna hrana rashlađuje organizam. Dakle, presna hrana u nekom sistemu, mi živimo u jednoj kontinentalnoj klimi u kojoj se smenjuju godišnja doba. I kako kreće hladnije vreme, tako se menja i naše neke potrebe za hranu. I onda nekada ljudi koji insistiraju isključivo na presnoj hrani u toku zimskih meseci mogu biti suočeni sa time da im je hladno. I to je normalno. Onda ne treba insistirati na presnoj hrani, ne treba sebe forsirati ni u čemu, znači ništa ne treba raditi na silu. Uvek treba da pratimo svoj unutrašnji osjećaj, da budemo nežni prema sebi, da pratimo kako nam se to, šta je to što nas, sve treba raditi sa jednim velikim razumevanjem, sa puno ljubavi i onda će nam sve ići lakše. Naravno, i puno toga od posne hrane može biti ukomponovano i u ovaj post, isto tako i u drugi post, i to ćemo i pokazati posle kroz recepte, ali samo sa jednim velikim razumevanjem, sa puno ljubavi, sa uživanjem u svemu što radimo. I sa posvećenošću, prosto treba prvo da volimo sebe, da bismo mogli da volimo i druge i da prosto vodimo račun o tome šta uzimamo? Zato što, to sam više puta rekao, mi strogo vodimo računa na koju benzinsku pumpu većina, da odlazimo, da li sipamo ovo ili ono gorivo sa ovoliko ili onoliko oktana koje ulje sipamo u svog četvorotočkaša,
ali se tako neodgovorno odnosimo prema sebi, šta ćemo da ubacimo u sebe, u svoj motor, u svoj organizam, u svoju mašinu, da li ćete na benzinskoj pumpi u prodavnici uzeti prvo što vam se učini interesantno, uopšte ne razmišljajući šta unutra ima, koliko će to da prija, kao kad bismo sipali zejtin umjesto ulja u automobili, kad bismo sipali dizel u benzinca, recimo. Olivera, jesi li videla nekad ovu spravicu? Videla sam upravo u tvojoj emisiji. Mislim da je to jedna vrlo korisna stvar za leđa. Samo je važno da čovjek ispoštuje sebe i svoj organizam i da bude uporan. Prevencija, i Radoslav Mati stalno priča, prevencija treba raditi dok ne zaškripi, pripremati, popravljati unapred prosto. 10 minuta dnevno, 15 ajde dnevno, ili dva puta po 10 minuta, bilo bi idealno da se legne, nepravilan profil ima, zavisno da li te boli više u lumbalnom delu ili u vratnom delu, ali vrlo, vrlo korisna sprava koja može mnogo da olakša život, mnoga bolna stanja da otkloni, rasteže lagano pršljenove. A druga stvar, evo, jedan će poklončić da bude od našeg prijatelja ove emisije Aronija D.O. iz Starih Banovaca. Sve crno, bobičasto voće je bogato antioksidansima. Sibirska aronija je jedan od najboljih. Proizvodi se u Srbiji. Popularna je li, nažalost, zbog toga se i uvoze koncentrati. Tako da mnogi proizvodi nemaju vrhunski kvalitet, nego su uvezani koncentrati pa razblaženi ovde. Ova je hladno ceđena, 100% prirodna i urađena na način kako je to neophodno da bi se dobio vrhunski proizvod. Evo, dok smo slušali, gledali Radoslava Matića, doneli smo ovo čudo tehnike Vega Vita by Greenis, FGR 8800, otprilike kao Himalaji 8848, ako se ne varam, je ovaj Mount Everest. Ovo je blender koji zadovoljava, čini mi se, zahteve najzahtevnijih, ali ajde, mnogo je bolje da ti pričaš o njemu nego ja. Pa znaš šta, ja sam zaista veliki ljubitelj svih mogućih kuhinskih navoda, imam ogromnu kuhinju, to ćeš se i uveriti kada me posetiš, i zaista je blender jedna od jako važnih kuhinskih sprava. I ovaj blender, isto kad se pojavio, ja sam odmah jedan za sebe odvojila. Testirala sam ga, ja uživam da testiram sve te uređaje i ovaj mi se jako dopao i postoji puno razloga zašto mi se tako dopao i zašto je dobro investirati u jedan dobar, baš dobar kuhinski blender. Jer kuhinski blender, kad je tako moćan kao što je ovaj Vega Vitin model, on obavlja jako puno poslova. Jako mnogo poslova mogu da se obave u blenderu. Dakle, blender nije samo neka sprava koja nam pravi, ne znam, kašasti sok ili nam pravi neki namaz. On radi jako puno poslova. Pa da, to bi bilo kad bismo kola koristili samo da se sakrimo kad pada kiša. Od prilike ako bi u blenderu samo pravili taj kašasti sok. Ne? Jeste, on ima puno. Recimo, sva ova hrana koja sad ovde stoji, a koju sam ja danas donela u studio, da ti probaš, pravljena je upravo uz pomoć blendera. Znači, recimo, evo, krenut ću od ovog ovde hleba. Ispekla sam neki hleb koji je bezglutenski. Daj mi da ga probam sad. Evo, možeš i da ga probaš, znači, i da ga vidiš kako izgleda. Evo, to je jedan hleb. I sada, ti znaš koliko je dobro da sami pravimo svoje brašno. Da. U principu, brašno koje kupujemo negde stoji jako dugo. Puno je bolje da sami pravimo svoje brašno. Svako samleveno zrno je u stvari brašno. Dakle, to ne mora biti samo pšenica. U slučajevima kada imamo, a sve je više toga, alergije, recimo na gluten, na pšenicu, kada imamo blender, mi pre svega šta možemo da radimo, eto da počnemo to mlevenje na suvo, možemo da pravimo svoje brašno. Dakle, svako samleveno zrno je brašno. Ali to samleveno, na primjer, ako se samelje pšenica, neuporedivo je ukusni hleb kada se samelje i odmah ispeče. I odmah koristi. Dakle, mi možemo da koristimo i speltu, koja je daleko zdravija od pšenice. Ja ću
takođe napomenuti da skrupnik gaji i kao organska, to je potpuno organsko prirodno žito. Ima ga po Vojvodini se gaji, postoje organska proizvodnja krupnika spelta. Znači ne moramo da idemo nikuda sada negde daleko da tražimo neko blago. To blago nam je dostupno svuda ovde, oko nas. Kako ste rekla, dijamanti su nam... Dijamanti su nam zakopani ispod praga kućnog. A mi stalno prelazimo. A mi stalno tražimo nekuda i zagledali smo... Izvan dvorišta. Da, zagledali smo negde u daljinu tražeći nešto lepo. Šta si, od čega si pravila ovaj hleb? Ajde, taj hleb je pravljen, dakle, od helde. Helda je jedna fina zimska žitarica. Ona greje. Koja nas greje. Još sam dodala i pirinča, zbog toga što je pirinač blaga, jedna fina, blaga. Uravnotežena. Da, uravnotežena žitarica koja nikome ne smeta. Uh-huh. Možemo da koristimo proso. Proso je stara srpska žitarica. Sećaš se da sam ti rekla? To što si mi rekla mi je fascinantno. Ajde, evo da dakle, kažemo. Dakle, proja. Proja je staro srpsko jelo koje se pravilo nekada od prosa. Da, jer svi proju podrazumevamo da se proja pravi... Pravi od kukuruza, ali kukuruz je došao iz Amerike. Kukuruz je došao iz Amerike i, nažalost, većina kukuruza koji se danas gaji izmenjen je, modifikovan, a sve to je urađeno da bi bio proizveden u što većim količinama i da bi se, nažalost, hranila stoka kojom se onda, jel, hrane ljudi. Ne hrane se biljkom, nego se hrane stokom koja je hranjena tim izmenjenim kukuruzom. A umjesto toga mi bismo mogli direktno da koristimo sve te žitarice za svoju ishranu. Znači ovdje je pirinač, helda, u kom procentu? Pa evo ovako, ja ću ti reći, ja heldu, ja obično volim da mešam po jednu šolju. Ja uzem jednu šolju žitarice, sameljem u blenderu da bude super sveža, pa drugu šolju žitarice, pa sameljem u blenderu da bude super sveža i onda pravim taj hleb, domaći hleb, koji je svakako bolji da ponudimo našoj porodici i našim ukućanima. Vrlo ukusan, ali jako lepo izgleda, prosto uživam, oči mi se raduju. Dakle, helda i pirinač, ili ima još nešto si rekla ovo? Helda, pirinač, proso. Ja sam dodala još... Je to u sličnom procentu, otprilike? U sličnom procentu. Mm-hmm. Ali znači, ovo gore... To sam posula semenkama, znači tu sam posula integralnim susamom. Susam, da. Zlatnim lanom, koji također raste u Vojvodini. Dakle, sve to raste, znači integralni susamom, zlatnim lanom i dodala sam malo te crne semenke. To je čorokot, jedna vrlo isto zdravo seme i dodala sam kima. Čorokot je zovu i crni kim, to je vrlo jedno zdravo, ali nije neophodno da ga imamo. Dakle, možemo posipati, suncokret organski također raste u Srbiji, konoplja ima kod isto u Srbiji. Znači, bukvalno svega, kad pogledaš Vojvodinu, ima svega. Univer Export ima jedan deo baš sa biohranom i recimo Jovanjica ima mnogo voća organskog, organske banane, na primjer. Ima mnogo proizvođača organskih žitarica u Vojvodini. Povrća samo treba potražiti. Samo treba potražiti i uzeti to organsko povrće naše i trošiti naše organsko povrće i praviti naše, znači, hleb, ti znaš, svi smo mi negde vezani i dušom i srcem za hleb. Znaš kako se kaže, hleb naš nasušni. Zbog toga sam ja i donela u emisiju hleb. Upravo imajući u vidu tu činjenicu da čak i kada nije pšenični, dakle mnogi postoji sada sve više ljudima smeta pšenični hleb, jer je i pšenica izmanipulisana. A posebno što je pšenica ona od koje spravimo hleb, odnosno žito je bez opne, dakle belo, brašno. Belo brašno, bez vrednosti. Jest, samo lepi creva. Samo lepi creva donosi nam, onda ti si primetio recimo ta pšenica koja je tako izmanipulisana i s kojim je urađeno sve to. Zašto je to urađeno? Pa odgovor je vrlo jasan, zato da bi se povećala potrošnja.
U sistemu potrošačkog društva u kojem mi živimo, potrošnja je glavna zapovest. Da. I mi svi treba da postanemo veliki potrošači. Tako i pšenica... Zombirani reklamom. Odgledaš reklamu, ideš sutra i kupuješ. Ideš i kupuješ. I onda smo mi svi negde isprogramirani, znači i to, ta pšenica je upravo tako izmanipulisana da je mi jedemo što više. Ti ćeš videti posle kad budeš probao da domaći hleb, on se ne jede puno, on se jede malo. Evo ja sam otkinuo samo jedan komadić ovde da ga probam, ovo jedno parče sasvim dovoljno za obrok. Jer je sito, evo taj jedan ćošak je sit prosto. To je to. Da, to je to. To je ono što možemo da pojedemo, znači da pojedeš malo hleba i da budeš... Ali interesantno, ima ukus kao da je na njemu neka pašteta, recimo. To je zanimljivo. Blaga pašteta. Da, i zamisli sad još, recimo, kad bi nekome u ovo vreme posta ponudio, recimo, ovako nešto. A ovo je jedna pavlaka, potpuno posna. Pogledaj. Od čega je to? Pavlaka je napravljena, znači može da se radi od domaćeg organskog suncokreta koji može da fermentiše, može da fermentiše i badem koji takođe uspeva kod nas, može da se potrebi, eto i taj indijski orah koji je ovde dostupan, i može da fermentiše, znači uz bilo šta što je prethodno fermentisalo, ili ako prethodno, ako nemamo baš to, možemo da recimo koristimo probiotik i da pravimo sami svoj probiotski jogurt i kefir, ali biljnog porekla. E sad, pošto je post, veliki božićni post, jel bi mogu ja da probam ovo? Mogu kako da ga stavim? Da ne, možeš da probaš. Ajde da kažeš onda kako se priprema ovo, dok znači, ja da, dok sebi ti jedno probaš, serviram. Da, evo recimo tu nema ničega. To je samo fermentisano sa jednom dozom probiotika i sa čistom vodom, umućeno je u blenderu, znači do jedne, tako vidiš, fine kremaste mase. Znači šta smo radili? Stavili smo naš namakani suncokret, badem ili indijski orah, ako može. Koliko treba da stoji, Oliver? 24 sata. Ali 24, aha, ja sam smanjio. Da, može i duže. Probam, uvek probam. Vidimo da li smo dobili, to je zadovoljavajući nivo ukusa kiselosti koja nama prija, i onda smo napravili svoju pavlaku. I onda u vreme posta imamo svoju pavlaku. Ovo je, joj, razlike drastične, što bih rekao. Ovo sada je druga dimenzija. Da, i onda možemo da ponudimo, znači, fenomenalno, zdravije namaze, deci da ponudimo hleb sa zdravijim namazom, sa paštetom, sa nečim što smo pripremili. Znači, gledaj, kada imaš blender, kada imaš suncokret organski iz Vojvodine, možeš već da pripremiš jednu jako dobru paštetu. Ovde ima puno recepata vezano za to, kako sve to da se radi. Da uzmeš, recimo, vidi, ovde ima paprike svakakve, slovačke, puni smo začina razni. Moramo biti u tome, uživati, biti gurman, prosto birati te neke ukuse, dodatke, nešto što volimo. Recimo onda isto tako šta možemo još, znači na ovo sad sve tako napraviti, jedan sendvičić, ja često kombinujem i spanać sa orašastim plodovima. Šta nam sad stiže od zimskog zeleniša? Stiže nam spanać, ukusan, hrskav, mlad, koji uspeva često i samo pokriven nečim. Recimo, sad je već pao i prvi sneg, ja sam iz Baštice svoje ubrala ovaj kelj da ti donesem u emisiju. Ovo? Da, to je kelj. Wow. Organski, domaći, ubran iz moje Baštice, pa sam ti napravila i čips jedan. Vidi sad kako je to jedan dobar čips. Genijalno. Ovo je kelj, a šta si, kako si ovo radila? Ti si, znaš, ga u dehidratoru, je li da, tako? Da, ja sam ga sušila, možda se suši u rerni, ali prethodno sam ja i moja prijateljica koja mi je pomagala, znači Tanja mi je pomagala da spremimo sve ovo. Ali ovo ti je sjajno. Jel vidiš? Šta smo radile nas dve? Uzeli smo suncokret, držali smo ga potopljenog u vodi. Koliko? Pa preko noći smo ga držali potopljenog u vodi. Stavili smo ga u blender,
Dodale smo vode onako da ogrezne, dodale smo još malo začina, malo soli, limunovog soka, dodale smo još malo začina tako da on bude ukusan i onda smo u njega umakale ovaj domaći kelj i stavile ga da se osuši. I šta kažeš ti sada, da li bi se tebi dopao taj čips? Vidi, ovo je fenomenalno, pošto je čips jedno od najnepreporučljivijih namirnica, najnezdravijih grickalica, zaista. Ovo je izvrsno. Izvrsno, jer problem postoji kad ljudi gledaju utakmice, kad sede kod kuće, kad se hartaju, kad pričaju, imaju potrebu da grickaju nešto, uglavnom su te grickalice vrlo problematične. Ovo je genijalno. Zaista. Vidiš kako možeš da, kako možemo da napravimo sami svoj čips. Ovo je stvarno otkriće, da. Otkrovenje. A mi polako prilazimo kraju ove naše prve emisije. Ja ću te zamoliti da obećaš da ćeš biti i da ćemo neke recepte uraditi za naše gledaoce, ali da ćeš biti kada nam bude vaskršnji post, da opet nešto preporučimo. Ova tvoja knjiga koju sam pokazao, Presno gurmanski, izvanredno napravljena, rekla si mi da je ovo tvoja ideja i da su čak imali primetbe, jer su na kraju pristali, ovo je fenomenalno, pošto uglavnom se knjige zatvaraju, kako god da su pravljene. Može da se nabavi u knjižarama ili treba da se naručuje? Može da se nabavi u knjižarama, znači distribucija je krenula po knjižarama, izdavač je Neopres. Oni su izašli meni u susret sa ovom formom knjige, jer sam ja upravo želala, ti si sad pokazao, da knjiga može da se otvori i da tako stoji na polici i da se onda, da se može da se čita, jel, recept, jer njeno mesto upravo jeste u kuhinji, među začinima, na radnoj površini, među namirnicama, znači među aparatima s kojima spremamo. Ali u stvari da, najčešće su kuvari u dnevnoj sobi među knjigama, a ona treba da stoji u kuhinji. Ona treba da stoji u kuhinji, jeste. Isto kao i svi ovi aparati, znači da nas inspiriše, okružena začinima, okružena, znači, ovim svim bogatstvom tih namirnica presnih koje možemo da pripremamo. Ovde ćete naći puno, puno ideja, znači i za namaze i za razne stvari. Znači, to je čitava jedna, ja sam obradila praktično u knjizi sve od presne hrane šta može da se pripremi, sigurno je da postoji u knjizi. Dakle, knjiga je od samog početka, kako početi, kako krenuti u nabavku, kako krenuti sa izmenom neki, kako se prosto prestrojiti na jedan drugačiji kolosek, jer kao što znaš, sve je u navici. Mi smo svi u nekom sistemu navike, onda kaže, da, ali kako ću ja to kad sam navikao ovako? Pa tako što ćeš se naviknuti na nešto drugo i onda će to postati tvoja rutina koju ćeš svakodnevno da sprovodiš, ali da bi se to uradilo, ne treba da budemo mrzovoljni. Ja sam to i u knjizi rekla, nemojte, stavite osmeh na lice. Nema potrebe da budemo mrzovoljni. To nije nikakvo moranje, to nije nešto što nas opterećuje. To je jedna prava radost. Pa ako nema radosti, nema ni uspeha. Čovjek koji posao svoj radi bez radosti ne može biti uspešan, a ako spremamo i jedemo bez radosti, ta hrana ne može da koristi organizam. Upravo tako. Sve treba da radimo u ljubavi. Ništa ne treba da nam bude nešto sad kao ja sad to moram. Čak i kada ljudi su suočeni, ljudi padnu u depresiju jer su suočeni recimo sa ozbiljnim alergijama, sa ozbiljnim restrikcijama. I onda to posmatruju kao jadan ja ili jadan on, ne može. Zašto jadan? To ne treba. Tu reč treba isključiti. Ta uopšte nije. Mi smo samo izabrali da se hranimo drugačije. To je naš izbor. To nije moranje. To nije nešto što mi moramo. To je samo naš izbor. I mi u tom izboru uživamo. Olivera, hvala ti puno na učešću u ovoj emisiji. Eto, obećavamo Bože zdravlje da ćemo se videti na godinu, što se kaže, u vaskršnjem postu, a pre toga u onom našem segmentu u priči, odnosno u pripremanju hrane na blenderu. Hvala ti još jednom. Hvala tebi što si me pozvao. Dobri ljudi, to je bilo sve za ovo naše današnje druženje. Do novog, ostajte s Bogom i u zdravlju.